Milice, danas je venčanje Šabanovog sina. Kako se osjećaš? Dobar dan svima, pre svega osjećam se fenomenalno i mnogo mi je drago što sam danas došla ovdje. Jer smo svi čekali Mihajlovu svadbu, tako da želim prvo da im poželim onako puno lepih momenata u braku i da budu srećni, zaljubljeni i da im uvek lepo ide. Ti si ovdje došla sa Lukom i vi ste srećni i zaljubljeni i sada je logično pitanje kada će vaše venčanje? Pa ne znam, još iskreno nismo razmišljali o tome, onako još uvijek smo i mladi, trenutno je veza i tako, pa ćemo vidjeti u nekom predstavljenom periodu, ko zna. Šta ćeš? Sada očekuj da pevaš ovdje. Pa sigurno da ću ja zapevati, s obzirom da je onako Šaban mene voleo, kao to svuda svi ističu, tako da sigurno da ću ja zapevati. I jedno čekam. Koju pesmu ćeš prvo zapevati? Koju pesmu bi im posvetila? Dosta ostarimo zajedno.